Zapečene makarone sa sirom, moje omiljeno jelo. Sipajte makarone u širpu sa vrelom vodom i mešajte da vam se ne bi zalepile za dno širpe. Razbijte 3 jajeta. I dobro umutite da vam se sve požuti. Stavite fetu sir. Upala mi je viljuška, ali će tata da izvadi. Ispasirajte dobro sir. Sipajte pola jogurta. Sipajte malo ulja. I promešajte. Podmažite pekač malo više da upije. Sipajte makarone i sos. I onda promešajte. Odnesite pekač sa makaronama pravo u smederevac. Ako nemate pekač, javite se mom tati. Ima na internetu. Isecite na komade. Lepše je nego u vrtiću. A ujutru je još lepše. Ako vam se svidao recept, zapratite tatin kanal.